Aleks Nikolić, otkrila je da su zajednički fanovi poklonili Dejanu Dragojeviću i njoj pravo bogatstvo. Starleta je posle 10 meseci veze prevarila pobednika Zadruge 5 sa Filipom Carem u realitiju, a sada je rešila da ispriča sve detalje njihovog odnosa. Fanovi su Dekiju i meni davali novac i skupe poklone. Dešavalo se da nas sačekaju posle neke emisije u kojoj smo gostovali i gurnu nam kovertu punu para u ruke. Dejan je od njih dobio i dron, kameru, ja zlatan nakit. Reč je o hiljadama evra. Sve je to sada kod njega, priča Nikolićeva i dodaje da joj se pre veze s Dragojevićem to nikad nije dešavalo, bila sam u šoku. Ti ljudi su želeli da nas gledaju zajedno i radili su sve da naša veza opstane, a očigledno su mislili da će novac pomoći u tome. Sve to mi je bilo baš čudno, ali Dejanu nije, jer je kroz to već prošao s Dalilom. Aleks kaže da je vremenom shvatila da su ona i njen bivši momak veoma različiti. Deki me je učio da sve gledam kroz novac. On stalno razmišlja na koji način može da zaradi pare, pa je i meni to objašnjavao. Snimali smo reklame, klipove za YouTube, TikTok. Rekao mi je da nikada ništa ne radim besplatno. Ne kažem da je to loše, ali ja nisam takva. Starleta priznaje da joj je smetalo to što Dragojević nije planirao zajednički život s njom. Želela sam da zajedno uložimo novac u neki posao, ali je on smatrao da to nije pametno. Svako je imao svoj novčanik. Razumem ga, iako sam htela da odmah posle Zadruge 5 otputujemo na odmor, a zatim da iznajmimo stan i živimo zajedno, priča Aleks i dodaje da je sve to dovelo do toga da prestane da ga voli. Ne osjećam ni jednu emociju prema njemu, skroz sam se ohladila. Žao mi je što sam ga povredila, ali nisam više mogla da lažem ni njega, ni sebe.